Pa Dijana, zašto si nas pozvala ovde? Slušaj, Smajlika, odlučila sam, moramo ozbiljno da razgovaramo. Ti razumeš da smo u istom kampu, ali smo u odnosu kao da smo neprijatelji. Ja ne želim da budemo neprijatelji, želim da budemo prijatelji, razumeš? Da sve bude okej. Ti razumeš da je Molly protiv toga da mi pričamo? Smajli, kakve to veze ima? Ne zanima me ona, samo hoću da budemo ti i ja prijatelji. Zanimljivo, a kako misliš da budemo prijatelji? Smajli, barem da se javimo jedno drugom, da ne okrećemo leđa. Koliko dugo još može da priča sa njom? Ja ne razumem zašto je Dina htjela da priča sa Smajlijem. O, veruj mi, Smajliku ne treba ova Dijana. Dani, Dini ne treba Smajli. Pogledajte Molly i Kostiju, po mom mišljenju oni bi bili savršeni par. Da, ne bi bilo loše ako bi se nešto desilo, pa bi opet Dijana bila sa Smajlikom i šetala lepo sa nama. Da, Kostija je previše osetljiv, ali je Dijanin izbor i mi ga moramo poštovati. Zašto šapućete? Koliko dugo ih čekamo, koliko dugo će pričati. Ja sam već nervozan. Kostija, ti si toliko nervozan, tvoje noge se tresu. Vidite ovu Molly, sva se trese. Pa naravno da se trese kad Dijana i Smajlik razgovaraju već 40 minuta. Razumeš? Smajlik, drago mi je da si me razumeo. Meni, ali glavno je da naš odnos ne utiče na moju vezu sa Molly. Nemoj mi se javljati su više često. Okej, neću ti se javljati da ne uvredim tvoju Molly. Ne brini se. Dobro, Dijana, ja ću ti se javljati ovako. Ćao, Dijana. Da Kostija ne bude nervozan. Odlično, Smajlik, ja ću ti se javljati ovako. Ćao, bivši, nemoj biti smoren. Dijana, što to radiš? Molly će biti ljubomorna. Ma daj, Smajlik. Ne, ovo je već preterivanje. O, strpljenje naših golubova je isteklo. Devojke, prestanite da spajate Kostiju i Molly. Kostija voli Dijanu. Slušaj, Smajlik, da li se sećaš kad sam kupila gaće za dan zaljubljenih? Smajlik, jesi gotovi? Dijana, što se smeškaš mom momku? Hajdemo. Molim, Molly, zapravo smo razgovarali. Dijana, jeste li gotovi? Mogli da dođem po tebe? Da, Kostija, idemo. Moj buca. O, Smajli, kako je tebi loše. Slušajte, sklanjajte se od mog momka i mene, okej? Smajli! Dijana, šta je bilo? Dijana, šta je bilo? Smajlik i ja smo se dogovorili da budemo prijatelji i sve je okej. Da, oni su sada prijatelji, samo prijatelji. Da, devojke, jeste li čule? Kostija, hoćeš li da odeš da vidiš svoju baku, da uzmeš neke kolače, a? Da, Kostija, možda fališ baki već, znaš. Devojke, smirite se, ona neće biti sa Smajlikom, nikad. Navijačice, vi mene sputavate, neću napustiti Dijanu. Čuli ste, Kostija me neće napustiti. Kostija me neće napustiti. Devojke, smirite se već jednom, budite srećne za Dijanu, njoj je dobro sa Kostijom. Ne, Nastja, mi ćemo ih rastaviti. Muka mi od veze Dijane i Kostije, zaista. Pa, devojke, jeste li spremne da me saslušate? Da, Knopa, spremne. I reci mi, molim te, nisam bila tu dva dana. Jesi opet sa mojom kukavicom možda, a? Jel jesi? Knopa, ti stvarno preteruješ. Da, Knopa, mi smo ovde prijatelji. Kako smeš da se zezaš sa Julijinim dečkom? Kako? Devojke, smirite se. Julija, smiri se. Samo me pažljivo slušajte. Imam jako dobre vesti za vas. Knopa, kakve vesti? Ja već znam da si nešto zamutila sa mojom kukavicom. Ma daj, Juli, ajde da čujemo šta su vesti. Brzo! Ukratko, imam jako cool vesti za vas. Uskoro ću imati cool Amajlije za sreću na prodaju. Svakako kupi će naći jakog momka. Ne kao kukavicu Patrika ili Artioma, nego uspešne, bogate, zgodne. Čekaj, Knopa, ne razumem. Kažeš da je moj Patrik loš? Šta? Điđo, ja neću ništa da kažem za tvog Patrika, ali ako kupiš moju Amajliju, tvoj Patrik te nikako neće ostaviti i kukavica će se vratiti Juli. On će se stvarno vratiti. Za šta su te Amajlije? Mogu li da ih vidim? Ne možete da ih vidite jer Amajlije se prave pojedinačno, ali broj je ograničen pa možete već naručiti. Znate šta, devojke, sve ove Amajlije, ne verujem u to. Da, Điđi, ne veruješ zato što te Patrik nije ostavio, a kukavica mene često ostavlja. Pa koliko košta? Ja ću verovatno kupiti zato što je Artjom nepouzdan. Devojke, cena je generalno smešna, 50 dinara za Amajliju. Odlično, imaš li kusur, pošto ja imam 100. E, Julija, plati za mene, ja ću ti dati u sobi posle. Okej. Okej, Knopa, iako ne verujem u te Amajlije, poslaću ti novac na karticu, okej? Ajde, dajte mi novac, dobit ćete Amajliju. Dobro, Knopa, samo se ti mani moje kukavice. Da, to nije do mene, to je sve do Amajlije. Jel stvarno radi tako? Zar ne razumeš, Knopa ga je dizajnirala? Pa gledaj, Knopa, ako si me prevarila, vratit ćeš mi novac, okej? Devojke, ne brinite, stvarno radi. Usput, vidite piercing minđušu, sutra idem na piercing, sad ću biti kao lutka.
Wow. Čekaj, Knopa, šta se dešava? Jesi li ti prodala Amajlije da bi kupila minđuše? Da bi otišla u salon i probušila svoj piercing? I šta je sledeće? Moj Patrik se zaljubi u tebe jer si ti kao neka lutka. Jel to želiš da se desi? Šta? Momci, kako izgledam? Kao i obično. Kao i obično? Obično sam za Juliju, sada sam sa Knopom. Znači, Knopa voli tebe. Ajde, ljudi, idemo. Momci, mogli da vas pitam nešto? Momci, idemo u našem prepoznatljivom šetnju da se dopadnemo devojkama. Momci, stanite. Nisam razumeo. Da li se Julija vratila u kamp? Da, ujutru. Stvarno? Trebalo da ne bude tu nedelju dana. Stvarno? Mislili smo da znaš. Već je doručkovala i ručala ovde. Dođavolo, šta bih sada trebao da uradim? Nisam još raskinuo sa Julijom, a smuo se sa Knopom. Obe stoje tamo. Idemo, hajde, rešit ćemo to već nekako. Da, kukavice, ne brini. Pazit ćemo na tebe. Devojke, momci, Patrik, Artjom. Dođavola, devojke, ne znam da li da zovem Artjoma ili ne. Zovi Julija. Ćao, devojke. Ćao, Julija, moja voljena, vratili ste se u kamp. Voljena? O moj Bože, ne mogu da verujem. Pa nisi još dobila Majliju, ali već znaš da radim. Patriče, da li me voliš više? Ne, isto kao i ranije. Jesam li ti lepša? Ne, Điđi. Knopa, zašto si me prevarila? Điđi, smiri se. Sve ćeš vidjeti sutra, dobit ćeš Amajliju, sve će se promeniti. Artjom, imam sumnje u vezi nas. Ne, Maruška, ja te volim sve više i više. Amajlija već radi. Knopa, hvala ti, nisam znala da ovo radi. Usput, Knopa, da li možeš da napraviš veliku Amajliju? Da, naravno, bez problema, sve za tvoj novac. Maks, ti tako dobro crtaš, zašto mi to ranije nisi rekao? Hoćeš li da me naučiš? Ja treba da nacrtam Janin portret. Vlasti, ako hoćeš, mogu da ti nacrtam Janu. Ne, Maks, ja moram da nacrtam Janu, to će da je obraduje. Vlasti, gotov sam. Kako ti izgleda? Wow, ja hoću da naučim da crtam tako. A slušaj, Smiley, kako te opet vidim sa Dijanom, neću ti tolerisati, razumeš? Jesi razumeo? Moraš da me razumeš, Dijana hoće da budemo prijatelji, ona hoće samo da se javljamo jedno drugo. Moraš da me razumeš, ona ofarbala kosu zbog mene. Šta? Jel me zezaš? To je lažna perika. Ne, Dijana se sigurno ofarbala. O, Smiley, čao. Smiley, vidi kako je on dobro nacrtao Ljalju. Ja hoću da nacrtam Janu isto tako. Momci, ne zanima me, imam situaciju. Da, situaciju. Smiley je pričao sa bivšom 40 minuta. Moli, smiri se, mi smo se razišli mirno. O, mirno razišli, dobro je. Smiley, šta misliš, da li će se Ljalji svidjeti to što si mi nacrtao? Wow, Max, tako dobro crtaš, hoćeš li me naučiti da crtam tako? Moli, da li bi želela da ti nacrtam takav portret? Smiley, ti mene nacrtaj i ja ću tebe odvesti na piercing nosa. Ne, ja ne volim piercinge. Pa bolje ti je onda da ne uzimaš olovku u ruke. O, ma ona je profesionalna umetnica. Max, nemoj da se uznemiravaš, nacrtao si odlično. Misliš li da će se Ljalji svidjeti? Naravno. Max, posle ćeš me naučiti da crtam. Jeste li se ispričali? Hajde, Smiley. Nemamo vremena, želim da jedem. Dobro, idemo da obradujemo Ljalju. Dođavola, ljuti me ova zelena. Dobro, Rasti, ne brini se, neće oni biti još dugo zajedno. Slušaj, Kostja, jako sam gladna. Dijana, sve ću srediti sada, da li želiš toplog mleka? Stvarno, da, hoću mleka. Slušaj, Kostja, ti si tako hrabar, tako dobar. Jako te gotivim, baš. Dijana, da li stvarno hoćeš toplo mleko? Kostja, predomislila sam se. Uzet ću hladno mleko. Ali stvarno, ti si takav heroj za mene. Ti si došao i uzeo me od Smajlika, moj buca. Dijana, ti stvarno voliš da me zoveš buca? Pa da, Kostja, baš je slatko. A tebi se ne dopada? Ne, molim te, nastavi. Znaš šta, Kostja, shvatila sam da Smajlik uopšte nije očekivao da ću se zabavljati sa tobom. On je mislio da će Dijana plakati i patiti, a ja sam pronašla tebe i tako mi je nekako lepo sa tobom. Dijana, nadam se da se ne zabavljaš sa mnom u inat Smajliju. Kostja, kako možeš to da pomisliš? Naravno da ne. Ne zabavljam se s tobom u inat Smajliku. Dijana, da li to tvoja prava kosa ili perika? Kostja, to je lično, ne mogu ti to još reći. Razumeo. Pa, devojke, treba nam plan kako da rastavimo Kostju i Dijanu. Da, morali bi da smislimo. A šta ako napišemo poruku od Kostine bivše Dijani, a? Devojke, Kostija je u dobrom odnosu sa njegovom bivšom, veoma dobrom. Devojke, da. Pogledajte to Kostiju kako se ponaša slatko i korektno. Fuj, već mi je muka.
a ovi naši košarkaši su prosto tako brutalni. Da, vaši brutalni momci gledaju druge devojke. O, Nastja, ništa ne razumeš. Devojke. Pa, evo ih vaši brutalni. Momci, čao, momci. Ćao, Jano, imam nešto za tebe. Dobro, ovosti. Pa, prvo će Max morati da me nauči nešto. Šta? Dođe, vola, Max, nisam te videla ceo dan. Dijana i Kostja su opet nerazdvojni, nema nikakvog raspoloženja. Pa, popravit ću ga onda odmah. Napravio sam ovo za tebe. Max, imaš neko čudno iznenađenje za mene. Ovo je za tebe. Šta je to, Max? Zar ti se ne sviđa? Crtao sam to 15 minuta. Max, razumem da si crtao, ali šta je ovo? Jalja, kako šta? Pa tvoj portret, Bravasti hoće također da nacrta Jano. Dobro, Max, hvala ti. Vidjet ćemo se na večeri. Jano, idemo. Pa, Bravasti, moramo da idemo. Jalja, šta je to? Šta je to? Max me je nacrtao. O moj Bože, hoće i mene Bravasti tako nacrtati, strašno. Šta? Jano, ti misliš da sam ja strašna? To je sve, ne uznemiravaj me. Jaljo, hvala. Poljubac? Slušaj, Max, da li si video kako se Ljalji svidelo? Sutra ću da nacrtam Janu. Devojke, primetila sam da ste u poslednje vreme jako čudne, tako ljute. Ljalja, nacrtao te, moraš mu se zahvaliti. Da ja imam dečka koji me nacrtao, ja bih mu se sigurno zahvalila. Sigurno. Pa Nasja, ti onda pusti da te tvoj momak ovako nacrta. Meni ovakvi crteži ne trebaju, plaši me. Mene Bravasti još nije nacrtao, ali se plašim. Pa, draga, šta ćeš da jedeš? Mleko i nekakvu tortu. Ti si baš kao ja, jel ti pričao Smajlikom o ukusu? Dijana, smiri se, ne pokreći svađu. Slušajte, devojke, Moli i Dijana, vi treba da budete prijateljice, vi ste tako slične. Ček, imate sličnu kosu, obe ste svetle. Ja imam jarku boju, ona ima periku. Ne, ja nemam periku, ja sam ofarbala kosu u najboljem salonu u gradu, ali sam malo preterala sa farbom, razumete? Dijana, polako, polako. Kostja, pusti me da pričam, neću da ćutim ovoj zelenoj. Dijana, dogovorili smo se. Smajl, ne tako blizu Dijani. Slušaj, Dijana, ponudila sam ti da budemo prijateljice i da će sve biti okej. Da, treba da budete prijatelji. Ja neću da se družim sa ovom narasturačicom veza. Dođe, vola, ne znam šta da radim sa ovim crtežom. Isepaj, baci ga. Ne, ne možeš to da uradiš, urami ga. Nastja, u kakav ram? Ukratko, Smiley i Molly, možemo u park sutra, znam gde ima lep park, njihovo cveće je prelepo cveta. To je okej. Kostja, jesi li normala? Neću nigde sa njima, posebno ne sa Molly. O, Dijana, vidim da večeraš sa tom Molly. Kostja, od kad se ti družiš sa Smileykom? Devojke, ajde da idemo da jedemo, zato što će sad ovde biti haos. Haos. Nastja, ne! Kako lepo Smiley krani Moli kašikom. Ne, devojke, shvatile ste sve pogrešno. Ja sam Kosti tražila da mi sipa mleko i da mi da torte, a onda je ova Moli isto to tražila od Smileyka. A to što si se ti ofarbala u zeleno kao i ja, mi ti ne verujemo. O moj Bože, začepit ću uši. Danas si provela ceo dan sa ovim Kostijom. Šta, Dijana, mi ti ne trebamo. Kada si bila sa Smileykom, bile smo stalno zajedno, kao tim. Devojke, ništa se nije promenilo i dalje smo tim. Ne, Dijana. Dijana, sve se promenilo, čak i tvoja boja kose. Da, ranije si imala prirodnu boju kose, kao mi. O ne, devojke, jesmo li mi došli da raspravljamo o Dijaninoj boji kose, šta? Hoćete da vam ja kažem nešto? Zapravo, Dijani Smajlik nije toliko bitan, jer Dijana kosa nije zelena, to je zapravo perika. Perika je to. Haha. Dijana, ti nisi zelena, nisi čak ni mint. Tako mi je drago što je to samo perika. Dođa, vola. Ovo je velika sramota za Dijanu. Ona se nije ofarbala, znači njoj nije stalo do Smajlika. Da, sve je loše. To znači da se stvarno zaljubila u Kostiju. Znate šta, ja nisam ofarbala svoju kosu, ja nisam htjela da je oštetim, ali bilo mi je stalo do tebe, Smajlik. Ukoliko si izabrao tu zelenu, onda i ostani sa njom. Ja volim ovog mog Bucu. I Buca tebe voli. Sve isto. Ja ne vidim njih zajedno. Devojke, već sam vam rekla, to je Dijanin izbor. Čekaj, Buco. Znaš šta, Zelena? Čekaj odgovor. Ljudi, lajkujte nas, prijavite se i čekajte nove epizode. Devojke, idemo.
Dijana, Dijana, ostavi kostiju, molim te. Kostija nije za tebe, realno. Dijana. Devojke, to je njena odluka. Devojke, ostavite me na miru. Dijana, ostavi tog kostiju. Dijana, ostavi ga, molim te. Devojke, tišina, rekla sam da ću sama rešiti ovo, razumete? Dijana. Da, znate šta sad? Pa... Smajlik, šta? Ne budi smešan, molim te. Možemo sutra ići u park, znam da ima lep park, njihovo cveće prelepo cveta. Devojke, vidite Moli i Kosi, oni su savršen par, po mom mišljenju, iskreno. Da, bilo bi super kad bi se tu nešto desilo i onda bi opet sve bilo kao ranije, Dijana i Smajlik i mi. Devojke, znate šta, Kosti jeste i suviše pažljivi, ne uklapa se sa našim kretanjem, ali to je Dijanin izbor, moramo to da razumemo i prihvatimo, da.